nas ih uvaca, jedna po jedna. Tihu vas, što bih rekao. Da duže traje, da duže da se uživa. U kako mirišu. Dođi, rekao sam. Dođi kod mene. Brzo dođi. Rekao, dođi. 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 Kiću. Evo će joj tamo uživa, nego. Da bude trajao, jer pojde sjedim mirišu ko duša. Samo će još sveći muziku smaga, što se duže prže. Duže prže, prije će ih smaga. Što više mam i ovaj miriš, tako budu gotve smagaći ko panta pita. Ovo ljudi da, evo me da već ne dođe. Ajde vidimo samo koja je temperatura u sladovini. Punio se najmali termometar, nemoj njega 10 grama. Vleko, Likiću, Vleko. Evo tu je nova strava za trbušnjake. Prošli put na to nešto nisam baš najbolje napravio, ovaj put je to. Našao sam neke brokve ovam u kućicu za bijelo dolje, neke brokve. Te sam iskoristio da osiguram drvar za noge. Ubacim noge. Sof. Ja stavim jednu kamenu ploču ispod. Kako sam i narihto pašam i pašem iza leđa. To, trbušnjake. Uko.
20 minuta do 1, vidimo koja je temperatura. Moram samo ovdje staviti kamenu, može da. Eto, 28 stepeni ovdje u hladovini, stop, idealno. Zapržim pomalo, pa pustim adijem, ja se kisam. Koliko je pomidorica?